Dobro jutro. Dobro jutro. Hoćemo li prvo da objasnimo gledaocima zašto ja trenutno u ruci držim ovu kacigu, a nisi došao na motoru, jer odmah kada si došao sam te pitala, ali moguće da si po ovom snegu i kijametu došao na motoru? Pa donao sam tu kacigu zbog toga što sam pratio pomno dešavanje vezano za Novaka Đokovića. Što se mene tiče, on je već uzeo trofej u Australiji, pobedio je, znači, imperialističke sile. To je kaciga iz Ratova zvezda, znak pobunjenika. Znači, te večite borbe, ajde da kažemo, nas Srba protiv svih velikih sila, trudimo se da ostanemo nezavisni, da prkosimo svima u duhu pravde i nade da uvek pravda pobedi na kraju, još da osvoji turnir i da dođemo do sa sledećom kacigom. Pošto si mi rekao da si ispratio, da li si i ove najnovije vesti ispratio da, kako portal Kurira prenosi, da će ga navodno ipak možda uhapsiti i deportovati? Pa to je sad na njima. To je na njima njihova bruka ili ti njihova odluka. Znaš kako, svako radi svoje. Svako radi svoje. Ne možeš ti naterati nekoga da bude čovjek ako je ne čovjek. Prosto, to su stvari koje su iznad naših ingerencija. A on je kao individua, kao najbolji sportista sveta pokazao taj srpski prkos, inat i borbu za pravdu. I on u tome ne posustaje. Šta će oni dalje uraditi, on nije izgubio nikako. Samo svet pokazuje svoje pravo lice. Znači, iz godine u godinu se otkriva u te svetske vlade ili ti ljudi koji vladaju nama, običnim smrtnicima, misle da vladaju, pokazuju svoje pravo lice. Videli smo kako se australijska policija ophodi prema svojim građanima, kako tuku te ljude, žene, puštaju pse za njihovo dobro, za njihovo zdravlje. Tako da, malo to smešno izgleda. I smiješno i tužno. Nije samo smiješno, nego i tužno, da. S obzirom na to da, evo, i počeli smo, nekako prokomentarisali smo temu. Vruće ovdje kod nas u studiju. Prokomentarisali smo temu koja je i tekako aktuelna ne samo ovog vikenda, nego ćemo i u narednim danima govoriti o tome. Da te pitam za još jednu temu, da li si uspio da ispratiš, a iz sveta je negde bliže estradi, showbizu, događaj koji se, nažalost, desio za Boć. O tome smo pričali kod Jelene Karleuše i Duška Tošića. Jesi stigao da isprati šta se dogodilo? Ne znam o čemu se radi. Stvarno ne. Da je navodno bilo nasilje u porodici? Ne. Nisam ispratio. Dobro. Nisam ispratio. Niti sam kompetentan da bilo šta komentarišem nečiji privatan život. Koliko generalno uopšte pratiš dešavanja na estradi i generalno šta se dešava u životima tvojih kolega? Pa ne pratim. Ispratim kad nešto napišu o meni. Ili ovako ili onako. To jave mi. Ćerka, najstarija, ona stalno na internetu jeste i onda dobijem informaciju. Ali tekstove uglavnom ne čitam. Ne čitam jer je... Kada dam neki intervju, onda da, ali kada se pojavim u novinama da nisam dao intervju, onda to ni ne čitam. To je nešto što je neko sa Instagrama nešto pročitao, protumačio neki svoj način i onda i sama znaš kako kod nas novinarstvo trenutno funkcioniše, da redakcija koja prva nešto objavi, onda sve ostali portali objavljuju to, pa napišu izvor, ako ste vi prvi izvor Kurir, i tako peru ruke od toga da li je to istina ili nije istina. Bilo je tu raznih nekih neistina. Jeste, evo sad razmišljam, prisjećam se. Ko ti je negde laž najviše zabolela? Ma bilo je nekih par neistina. Recimo, mi smo bili, ja sam sad zaboravio koje godine. Ajde, nek bude 2007. Moram biti da vidim. Obišli smo starca Nektarija Vitalisa. Tamo kod Atine i obišli Svetog Nektarija Eginskog na Egini. I tamo smo se fotografisali sa starcem Nektarijem Vitalisom, koji nam je pročitao i molitvu i, ne znam, blagoslovio nas i tako dalje i tako dalje. Šta se dešava? Dok ja idem, to je neverovatno, dok ja idem na jednu lokalnu televiziju, idem u Požarevac, dobro, ja javljam ženi mojoj da se upokojio starac kod kojeg smo mi bili 4-5 godina
pre nego što se upokojio, meni javlja žena iz Atine. Dok sam ja u emisiji, ja izlazim, posle dva sata, svi portali, a mislim da je, neću da imenem koja novina ide sada, da, nije ni da ne bude da crnim bilo koga, novinarka određenih tamo nekih novina je napisala, ide naslov, skandalozno, šokantno, sramotno, slikali smo se pored umirućeg čovjeka. A inače, starac Nektari Vitalis je na Veliki petak pao sa Merdeju na polomiju kuki, on je u svojoj postelji primao goste sa epitrahiljem, sa krstom, čito molitve ljudima i tako dalje i tako dalje. I oni su tu fotografiju koja je recimo pet godina pre nego što se upokojio, oni su to napisali kako smo se mi slikali i da podsjetimo kao i ne da ukraden se slikala kao sa i dole komentari sačuvaj Bože, kao da smo najveći debili. I onda sam ja do Beograda svaku redakciju zvao, ušao na moj Instagram, slikao screenshot, kažem, ljudi, pogledajte datum, kad je ova slika nastala, kako možete da objavljate ovakve stvari. I onda se izvinjavaju, polako skidaju, ali se šteta neka napravi. I niko ti se ne izvine. To je, recimo, bilo katastrofa. Uh-huh. Jedna od katastrofa. Jedna od. Zla namera se vidi. Znaš, ne vidi se, tu se ne vidi informisanje. Tu se vidi zla namera. I više puta sam video zlu nameru. Prepoznao sam zlu nameru. Ali ne komentarišeš, evo, znam da ne, redko kad... Jednom je kurir napisao, dok sam išao na Akademiju Srpske pravoslavne crkve, to isto je bilo šov. Tamo je u Kralja Petra fakultet, a u isto vreme se održavao sabor u Patrijaršiji. I sad je ušao u Patrijaršiju, tamo ima radnja da kupim, ne znam, dasku za ikon i tako dalje. Sad izlazim ja iz Patrijaršije i ispred novinara i kažu, Marko, šta ti misliš o ovom saboru, ne znam, o vladici? Ono, otkud ja znam, čovječ, šta je pitaš? Vladika mi, Jovan Purić, predavao, odličan je profesor, vamo, tamo. Ja sam, pitanje je neko bilo usputno kao, da li biš se možda nekad zamonašiti, pa kao, što da ne, što tu fali, zamonašiti se možda nekad u životu kad zaokružiš neku priču. Novine. Marko Bulat, slušaj naslov, Marko Bulat odlučio na saboru Srpske pravoslavne crkve da se zamonaši. Prvo, ja ne mogu da uđem. Doneo si odluku da se nekada može... Pa gledaj, ja niti mogu da uđem na šta ću ja na sajem. Nisam svešteno lice. Znači, katastrofa. Dobro, ali pazi, sad ona, ne, čega hoću ti kažem. Tezgi koje su pogođene, ona je tamo čita, kaže, brate, šta koga je zovem da peva. Ovo je ode u monahe, kao ljudi što radite. Još sam tu, još snimam albume, peo. Da. To mi je bilo smešno i tako. Ali kaži mi, da, dobro, pamtiš, vidim ja da pamtiš ti naslov od reči do reči, šta je. Pa pamtim još što se tužio sa njima i to tek pamtim. Dobro, da mi kažeš, evo počeli smo i naravno ovu godinu u duhu praznika, kako to uvek i biva. Kako je to bilo u tvojoj kući ove godine? Pa Božić, radostan dan, Doroteja peva Božić, blagi dan, to peva Doka, Sava je mali, raduju se, jel tako, poklonima, novogodišnjim, Deda Mraz šta je doneo. Česnica koja je izvukla majicu. Česnica Marija je izvukla ovaj put, radovala se što je novčić ostao kod nje. To božićni ručak kod kuće uglavnom. Paljenje badnjaka na badnji dan, jel tako? Badnji dan uveče smo otišli na badnje veče tu u crkvu, paljenje badnjaka. Oni se raduju i tome. Zato što dobro Doroteja već zna zašto se to radi. Da, dobro, ona jeste mala, ali... Da se ugreje dom, jer Hristos treba da se rodi, da mu bude toplo, da mu ne bude hladno. Tako da ona to sve zna i raduje se. Delo mi da ste uspeli, evo barem njoj, ona jeste mala, ali uspeli ste da joj negde tradiciju prenesete? Pa da ti kažem, ja se tu nešto ne trudim. Ona valjda gleda mene, pa onda to valjda ide i odmah. Usvaja? Pa da, usvaja, prihvata. To polako, tu ne treba, decu ne treba, kako bi, da se ne izrazim, silovati, gurati, primoravati. Što bi rekao moj profesor Goran,
zna slučaj gde je jedna porodica bila dobra sa vladikom nekim i ta porodica imala četvoro dece i oni su decu uvodili na sve liturgije, na bdenja, sve ono noćne, one časove, ono što ni sam ne razumeo, što traje satima i satima. Kako je koje dete napunilo 18 godina, nije ušlo u crkvu više. Znači jednostavno, ogadili su im Boga, a mislili su najbolje. Tako da to su tako pipljive stvari. Deca su ko plastelin. Ti ih oblikuješ. Možeš negde da pogrešiš iz najbolje namere. Kao kažu, put do pakla je popločan dobrim namerama. Šta te iznenađuje kod njih najviše? Dobro, Sava je mali, Dorotea. Dobrota. To, ta iskra božanska u njima me toliko raduje. Toliko ta bezbrižnost, bezazlenost, količina ljubavi i praštanja koju deca poseduju, to je apsolutno fascinantno kod mene. I učim od dece. Učim od dece to praštanje i tu ljubav. To učim od dece. Jer je to fenomenalno kod njih. Kod sve dece, ne kod moje dece. Kod sve dece ovoga sveta to je nešto nevjerovatno. A šta učiš od Marije? Šta učim od Marije? Šta si naučio evo za sve ovo vrijeme? Inače, pitan te zato što si krajem godine objavio jedan toliko dirljiv post da nekako svako koga je pročitao, krenule su suze na oči. Pa vidi, moja Marija stalo, ja Instagram ne volim. Ali ne oglašavaš, ali kada se oglasiš, to bude... Ne volim, moja Marija to voli. Moja Marija je završila komunikologiju, ona voli da piše. Ona piše. Piše u prozi, ja pišem u rimi, recimo. I ja kada nešto nekome napišem, to je već kao da je pola pesme napisao. I onda ovo kada sam pisao, sam se stvarno toliko borio da ne napišem ništa u rimi. I napisao sam taj tekst i ta je fotografija, vidiš isto novine. Ta fotografija na Instagramu, ako što ima interneta ovde, je pre 7 godina. Ali si je sada objavio, je tako? Da. Bukvalno u trenutku kada je ona u dnevnoj bolnici primala gvožđe. Kada je primala gvožđe, to gvožđe koje je trajao tada. Evo kamera jedan će. Da. Ona je 2 dana, recimo, pre toga primala terapiju gvožđa. Nije joj se primilo gvožđe, ništa. Kada sam ja došao ovaj dan, primila se terapija. Primala je tu to temu. To znači da je do energije. I ja sam onda uz ovu sliku napisao, pošto joj je zdravstveno stanje usled 7 godina hronične anemije, možete da mislite sad šta sve to proizilazi i šta se tu javlja i koje nus pojave i šta i kako. Ali si je sada krajem godine objavio? Pa da, zato što je njeno zdravstveno stanje takvo kakvo jeste i imamo tu neke borbe i ja sam kao podršku njoj, pošto ona voli to piskaralo, napisao to i sad je zezam. Sad je zezam, rekao, ja viš, ja kad napišem koliko ima lajkova, a ti tu, rekao, non stop nešto objavljaš. Ali nisam stvarno taj koji, ne znam ni da li da kačim decu, tu imam ono suzdržanje, gledam da se ne vide cela. Ne znam šta, kad objavim recimo ono kao uskoro nov album ili pesma, vidim to ima 200-300 lajka, onda se ja pitam pa da li ljudi ovo što interesuje, ovo što ja radim. Onda mi dođe da pobrišem sve, da ugasim Instagram, znaš, tako. Ali eto, došlo je do reakcije i jako pozitivnih komentara i komentara u smislu mene kao muža, kako gledam ženu. Šta učimo žene? Šta si naučio? Evo, gledamo i neke i porodične fotografije, bilo je nekih i poslovnih, odnosno sa nastupa. Šta si za sve ove godine? Da li ta možda borba njena utiče i na tebe? Pa kako da ne utiče, da ti kažem. Ne može da bude srećan čovjek pored bolesne žene. Znači, njena bolest je moja bolest. Razumete? Znači, treba pored nje... To je tako te sad bolesti i njene borbe, ja pokušavam i učim da razumem sa te druge strane šta se dešava.
I ako se nešto izgovori sa ove strane ili ako se nešto uradi, da ja razaznam šta je to i odakle to ide. Znaš. I onda gledam promene, gledam faze. Jutarnju, popodnevnu, večernju fazu. Ti vidiš promene. Ti vidiš promene kad je neko u bolu i kad neko nije u bolu. Jasno. Kad je neko proveo neprospavanu noć zbog bola ili kad je neko delimično imao normalno, ti vidiš odmah promene. Odmah se vide promene. I onda, ako moram da kažem, učim se trpljenju. Trpljenju da ako dođe nešto negativno, usled bolesti i bola, da ne reagujem na to. Znači, učim se trpljenju jer vidim da to prođe i da posle određenog vremena dođe do promene i ide na bolje. Tako da sam tu, eto, uz nju. Jasno. Kada smo prošli put razgovarali, kada si mi bio u studiju, pustio si mi neku pesmu. Šta se događa sa njom? Rekli smo da ćemo razgovarati o tome kad dođeš sledeći put, jel rano? Nije rano, meni je plan da ceo album izdam u februaru, ali pošto... Ceo album? Ba da, imam ja. Nije li to malo riskantan potez, budući da dve godine već unazad je pandemija, a nastupi su tu, pa nisu tu, pa jesu, pa nisu? Pa nastupi su nebitni. Ja nikada nisam snimao album zbog nastupa, nego zbog svog nadahnuća. Razumeš? A je li gotovo album, ako je blizu? Pa ja imao se, pa mislim, samo treba u studiju sve završiti, ali vremena je sve manje i manje. Pitanje je da ću završiti ceo album do datuma koji sam ja zamislio. To je kraj februara, ali ću sigurno izbaciti tu pesmu koja će se pojaviti sigurno u februaru. Koncentrisati ću na nju. Dobro. Imam u planu da uradim jedan, ne mogu da kažem intrigantan, ali jedan interesantan spot za pesmu Ano dole u kafani, koji će biti urađen u duhu 90-ih. To je pesma koja je iz 97-a, ja spot nisam nikad uradio. I veruj mi, pribavljao sam dve godine rekvizite iz 90-ih. Šta ću da obučem, znači bukvalno retro sve iz tog vremena. Nabavljao sam od Francuske, Litvanije i ne znam ni ja neke stvari, neke komade garderobe da bi bio u tome. I da napravim kao da je spot iz tog vremena, da se ne provali. A morat ću malo botoksa, iako sam protiv toga, je ovaj healer room, malo ovde da zategnem ove bore, malo da se podmladim, čisto ako je već kao retro iz 90-ih neke, baš da ne budem matorac iz 90-ih. Pazi sad, kako si rekao, bit će na današnji dan odlučio da ubrizga botoks. Znači, kako si to rekao, pala je obuda. Ne znam ni šta treba da se stavi, tu ko se ja razumem, gde mene pitaš. Ja sam totalno protiv svih tih stvari. Dobro, ali muškarci sve češće stvarno pribegavaju tome. Ne znam da li znaš ili si se to šalio, naravno. Ne znam, vidim da čupaju obrve, što mi je užas pod broj jedan. Ja ih ne čupam. Mislim da to, mislim, pričamo o duhu praznika i Božića i nekim stvarima, zato si me zvala, i to je taj eschaton, večnost. I ja sam to, sada će to smešno da zvuči, ali ja želim da to tako smešno zvuči. To je ko sada odeš na Svetu Goru, odeš na Karulju, tamo gde su oni isposnici, oni što žive po pećinama, samotnjaci, i sad vidiš ga naborana, onako koji 40 godina nije izašao nigde, moli se Bogu i ne znam, čita psaltir za nedelju dana i Sveto pismo za nedelju dana i Isu molitu, ne znam koliko hiljadu puta obrne onu brojanicu i ti dođeš kod njega i kažeš mu, e, mogo bi malo tu botoks, malo si se naš na boru, sveži ćeš da izgledaš. Kako bi to izgledalo da ti tom čovjeku to kažeš? Koliko je to... Znači, ja vama hoću koliko je to u stvari nebitno, ljudi. Koliko je to nebitno? Ovo je jedna lepa poruka, da. Izlaš mlađe. Koga bre zemlja će izgledati? Koga zanima to? Znaš, večno si nešto lepo, kao nešto zategnut, nešto. Vadiš rebra, nešto. Liposukcije, kao. Da bi ti neko rekao, je super, izlaš. Koga briga ako imaš 50 godina, a izlaš ko 30? Pa šta imaju? Jasno. Pa to je nebitno.
Ali zbog spota ću morati malo, iako postoje ovi efekti, malo da te kao u postprodukciji podmlade, ali eto, potrudit ću se da ovaj u montaži što manje vremena provede.